Gospodine Kuzmanoviću, znam kako razmišljate, veoma često posle treninga razgovaramo, znam vašu fudbalsku filozofiju i ja bih rekao da je ovo što je vaš tim odigrao u drugom poluvremenu, da je blizu onoga što vi u stvari želite. Pa dobro, ako smo stavili taj benchmark da to bude ovaj drugo poluvreme, ja bih se apsolutno složio sa vama, ovaj, mnogo toga je bilo dobro u drugom poluvremenu, ovaj, imali smo malo više samopouzdanja na lopti, čak smo ovaj u nekim ovaj trenucima i delovali ovaj kao ozbiljna ekipa i za viši rang. Sigurno da postoji prostora da se unapređuju mnoge stvari, ali raduje ovo drugo poluvreme, da kažem. I u prvom poluvremenu je bilo dobrih stvari, mi smo već u 40. minuti bili u situaciji da ovaj načnemo protivnika i kada se to uradi u prvom minuti mnogo lakše ovaj sve ide. Nažalost to nismo uradili, ali kažem opet, ekipa je pokazala karakter, u drugom poluvremenu preokrenula rezultat protiv ekipe koja je ovaj u prethodnom kolu dala rekordnih 8 golova Hajduk Veljku. Nije lako, to je jedna solidna ekipa, ovaj odlična ekipa. Danas smo ovaj u nekim trenucima i pokazali ovaj svu maštovitost na neki način igri i ovaj i mi smo uživali na trenutke ovaj koji smo gledali ovaj pored aut linije. Ali to ne treba da nas sigurno zavarava, ovaj, ali je dobar putokaz, kako ste rekli na početku, kako bi trebali da izgledamo u budućnosti. Upravo to, igra u drugom poluvremenu imala one karakteristike koje su dobre. Išao je pas, fudbaleri su, ja bih rekao, se mnogo nekako energičnije pristupali obavezama, više trčali, više se borili, čak pored ove tri šanse mogli smo postignemo još neki pogodak. Aca Stojković je dobio lopte, on je opasan kad dobija lopte, tako da je u pravom trenutku reagovao i eto, dobili smo njega. Mitić, ja bih rekao, uneo dosta kvaliteta u drugom poluvremenu, razmahao se i Petrović, s obzirom da je u prvom delu bilo nekako drugačije, tako da ima tu dosta elemenata koji su za pohvalu. Marko Mančić, Vasić takođe i tako dalje. Pa jeste, ovaj, dobro je da iz ovih utakmica ovaj, dobijamo igrače koji ovaj, dižu nivo svoje forme, jer je apsolutno potrebno, znači dugo je prvenstvo i dobro je da to, kao što ste i rekli, da nam je Aca koji je važan ovaj, šraf u našoj igri, ipak je on golgeter, pet utakmica bez gola, previše i predugačko, ali eto danas je ovaj, probio i dobili smo, ja kažem, i ovaj Mitić Petar koji je ušao i pokazao u trenucima da možemo da ozbiljno računamo na njega i da nam bude pojačanje. Tolić je odigrao dobro. Da, ovaj Filip Tolić apsolutno, znači borbeno, maksimalno angažovanje u trenucima, čak je ušao u jednu šansu kod jedne sumnjive situacije. Može i penal bio. Ovaj, mi onako kako smo gledali sa strane, to za nas je to bio penal. Ovaj, tako da kažem, i ovaj Manojlović Stefan koji je ušao, uneo jednu mirnoću, jedan pas, tako da su svi manje više bili ovaj, na nivou. Do duše bilo i par igrača koji nisu na tom nivou, ali nadam se da će ovaj, dizati svoju formu jer je to apsolutno potrebno. Sve čestitke, idemo dalje. Savladan je jedan kvalitetan protivnik, putujemo u Niš sa nadom, sa osnovama igre u drugom poluvremenu. Pa ako mi ponovimo ovo angažovanje i ovu formu ovaj igrača, mislim da svaki protivnik ima ovaj razloga za brigu, tako i Car Konstantin. Nije lako otići tamo igrati utakmicu, ali kažemo, ovaj, pokazali smo, ovo je možda putokaz i dobro je da je ekipa pokazala karakter, jedno samopouzdanje. Tako da je to ovaj dobar preduslov da ove već nedelje gradimo na tome neke ovaj granice, tako da ovaj očekujem jednu borbenu takmičarsku utakmicu ovaj u Nišu i ja kao uvek što kažem, ovaj mi idemo da se nadigravamo i idemo da osvajamo maksimalno broj bodova, nekada to ne desi se, ali idemo sa tom namerom. Sve čestitke, bilo je ovo najbolje drugo poluvreme Radničkog u ovoj polusezoni. Da se slažete? Pa rekao bih da ovaj, u ovoj polusezoni sigurno ovaj, jedno odlično drugo poluvreme protiv jednog odličnog protivnika.